pozdrav svima, danas opet ulepšavamo navodno youtubere i na meniju je sad Cile. Ali pre nego što počnem, izvinjam se svima koji moraju da slušaju ovo što ću ja da pričam. Znači, hejteri, vi koji ste hejtali moj prošli klip, a nije bilo više nego jedan koji mi je nabacio hejtere, tako da prekini da radiš to, jer ja na tom jednom klipu imam više nego ti na ta 3, a i nisam uzeo foru od tebe, tako da prekini da hejtaš ili ćeš dobiti ban s kanala. A vi ostali, hvala za podršku na tom klipu, znači 30 lajkova i 31 fake dislike, znači hvala vam i počinjemo sa Ciletom. Znači Cile je ovako ekstra, ali mi ćemo malo na ono ga ulepšamo. Kako je dobro ispao. Znači sad ćemo mu onako isto ko Serbijan. Ali njemu ćemo oba oka tako malo udubimo. Da bude ko... Ne znam ko, ali dobro. Dobro, je malo ovako. Znači, ova ideja nije originalna, jeste da sam pogledao Cileta, ali nije da ga kopiram, nego nije ovo nije dobro odrađeno, ali nema veze. Znači, nije da je njegova ideja, ne znam, on je verovatno uzeo od nekog drugog youtubera, ja ne znam, tako da bolje da ne pričam o tome. Znači ne hejtam ja nikoga, znači ne volim kad neko nekog hejta, jer to po meni jadno i glupo i sve to. Znači ovo je sad dobro odrađeno, malo, samo ovu bradicu povučem kad dole malo ovako. Ovo loše, pomešale se boje lica, ali nema se. Dobro, znači hejteri, znači ne zanima me šta vi mislite, tako je, meni je bitno da mene prati mojih 70 subscribera i nadam se će vas biti više i tako. To je bilo to za ovaj klip, znači ulepšavali smo Cileta, ne, šta sad radio, Cileta sam navodno ulepšavao, nije ovo pravo ulepšavanje kao da ga ja hejtam, kažem da je ružan, nego onako izazvanja. Znači, kome se vidjelo nek lajkuje, nek šeruje ako može, subscribeujte se ako ćete biti aktivni, znači bit će daily upload i sve, tako da vidimo se, ćao.